Ćao, dušo! Poželjela bih ti lep provod večera, sunce. Lepo se provedi. Volili bi da smo sa tobom večera, svo troje. Bilo bi nam divno, stvarno. Ali eto, nadamo se skorijem viđenju. U maju. Takođe bih voljela da si postigla još veći uspeh nego što jesi, iako je tvoj uspeh ogroman. Mislim, nažalost, eto, desila se ta povreda koja te malo omela, ali ništa ne brini. Ti ćeš u nastavku, da kažem, svoje odbojkaške karijere nastaviti da briljeraš i bit će sve u redu. Ne brini ništa, volimo te, sunce, mnogo. Srećo, sad smo kao oni indici ispred kamere. Tako da, sine, tati, mnogo smo ponosni na tebe, sve što si uradila i što ćeš u budućnosti da uradiš. Ljubimo te puno i želimo ti da mnogo lepo se provedeš večeras. Jel znaš ono kad sam ti pisala pismo, znaš ono onako kad si, skoro kad sam ti pisala isto na mrežama, kad si još onako krhka i slaba, još po vetru išla svakim danom kojim god si mogla na te treninge i da te stvarno, apsolutno ništa nije mrzalo. E pa, jel veruješ dok si to gurala? Ja bukvalno ne mogu da objasnim ni reći da prođem koliko sam ponosna na tebe. A i svi smo i slavimo s tobom tvoj uspeh i tek ćemo da slavimo i neverovatno si, stvarno si neverovatno. Volimo te najviše and we want to congratulate the whole team and I would like to say that we are so proud of Nick and we are with you. And thanks for taking care of her also. Yeah. Yes. We love you so much. Yes. Critical. Tati! Sunce, došao je taj... Ine, tati, nuf! Da si ti nama živa i zdrava, srećo. Šta da kažem dalje, bre? Ej, ne mogu ja to tako sada pričam.